čovek iz budućnosti lako u istoriju Pirota svraća. Čim izađeš iz parkovih grana, brvi svetina sa svih strana. Hajde dalje, gledaj, pozdravljajte kuće i moderne zgrade. Šarne reklame, ko vesele parade. Hodaj dalje pa sami, eno jedne česne, ona zdravu vodu ješ, slobodno može da se pije. Tvoj grad ima hiljade kuće i neke veoma važne, kao ova gde smo sada, pošta, dom kulture, biblioteka, banke, sud, bolnica, različite škole i naše vrtiće. Danas škole istu slavu slave i deca se danas važna prave. Sa dečijim pravima upoznaju prolaznike i sve oko sebe lep doživljaj za decu i druge. Lep doživljaj za decu i druge! I mene je vaspitačica sa drugovima dovela da se važno pokažemo i na sebe pažnju skrenemo. I zato nam odgasli ruke, tužite taj glas uklapim i generacijski most napravimo da lakše preko njega prelazimo. Sa željama do vas dopremo i u svečne ljude porastemo. Možda si nekada i desa iz mog grada most pravila, a sledeće pokolenje sa istom željom nastavilo. I tako bezbroj generacija grad razvila, a želja